znate, bit će mi u sredu, bit će u petak. Kako će manje hrana što? Aj, uzit ćemo od njega. Opet neko je ovo, je li moguće? Stefan, ja mislim. Strašno. Ajmo sad, ajmo. Lakiću! Daj, izvolite! Odvalio sam ga sad. A? Hoće sad igrati. Povelje igrače, druže, reprezentacije Srbije. Ja mu govorim. Znaš ko je Predrag Đorđević iz Olimpijakosa, druže? Ćelavi. Majstor fudbala. A on ne zna? On ne zna. Ne. Sedi bre, džuđo bre. Samire, već da Samir se... Kompani! A nije to. Što ste bez obrve? Samire! Lije... Pozdrav za Samira! Da. Si budan! Pa hoće sad, žarva. Draga elito, veliki šef vam šalje novac za nedeljne troškove. S obzirom na to da ste kažnjeni smanjenjem budžeta od po 1000 dinara, danas 4 učesnika treba da dobiju 4000, 8 učesnika treba da dobiju 3000, 24 učesnika treba da dobiju 2000 dinara. Vođa je taj koji će sad odmah odlučiti ko treba da dobije koliko novca i vođa mora razdeliti novac onako kako sam misli da treba. Napominjemo da je vođa obavezan da obrazloži podelu budžeta i da se tačno mora znati i videti ko je i zbog čega dobio koliko novca. E sad još jednom da se zahvalim Samiru, mada mi nisi napravio neki posao, ali ajde, odmaraću još 7 dana u hotelu. Pozdrav za Samira. Tako je. Okej. Pa ja ću tebi dati budžet. Što se toga tiče, pre svega, pošto smo u live u ovom trenutku, da pozdravim svoju decu, svoju podršku i svoje prijatelje, znaju oni ko su. Što se podrške tiče, Anči, Jeco, Nina, Đuki, znate šta trebate da radite, još malo do kraja, pa u rat, u rat. Što se mene tiče, mnoge stvari sam vam rekla, situacije se menjaju na nedeljnom nivou, ali u principu i danas ću reći ono što mislim o vama, kratko i jasno, pa vi izvolite. Ajmo ovako, imamo 4 velika.